Bravo! Bravo, Samuel Orchestra! Ok, was sind die Plätze im Festival? Znaczy, spremamo se za engleski valcer. Idemo, pomoći ću. Znate koja je to igra? Divna, bravo! A ja imam jedan predlog za sve mališane koji su u sali, da sada pevamo svi zajedno. Znači kad krene muzika, svi zajedno pevamo, a oni će da nam igraju. Divno! Bravo! Hvala vam, možete se vratiti nazad. Okej. Okay.